Ovo je šampanjac od piva. Sa ukusom višnje. Ja, kad se otreznim, pogledat ću šta su me zajebavali, ali evo ga kako izgleda. Šampanjac na ruž. Ajde, sad lepo meni da se objasni šta mi radimo i zašto radimo. Ajde, koje stari su prednosti? Ajde. Znači, ovo je iznenadna promjena plana, mi šta? Čekaj, stanemo, tu i pričamo, da se ne tresemo. Evo, došlo je do iznenadne promjene plana kad sam ja Milanu saopštio šta ja radim. Milan je u tom trenutku otkrio da je, da voli da pije pivo. Ne, ja znam to ceo svoj život. E, tako, e sada. Ovo, ja sam čuo što koje... ovo pivo ne valja, što mi idemo sad u jebenu Češku? Što idemo u jebenu Češku? Evo ovako. Ovo pivo ne valja zato što je industrijsko, zato što se u njega stavlja sve i svašta, zato što se stavlja hemija, granulati i tako dalje. Ja sam pre 10 godina upoznao udrugu pivskih zadrugara, proizvođača piva, o kojoj ćemo biti red, naravno pričat ćemo o tome. A zašto mi sada idemo? Idemo da vidimo u stvari suštinu. Da li je ono pivo ili ovo što mi pijemo, da li je pivo? Znači jedno od te dve vrste nije pivo. I želim da objasnim kompletno šta znači proizvodnja piva, da je to u stvari jedna nauka, jedna filozofija, znanje koju će naši češki domaći... Znanje je moć, ajde se napijemo. Tako, koju će naši češki prijatelji i zadrugari da podele sa nama. Milan će ići to da vidi, ali ništa, idemo na lice mesta pa ćemo tamo kompletno u onom ambijentu i ove moje reči će zvučati mnogo drugačije. Milan koji ne menja planu, idemo, jebeš ga, Češka, pa, Češka. To je to. Česi, udruga čeških pivara, to je ideja koja nije toliko stara, prilike nekih 10 godina, kada su Česi videli i ustanovili da će ova industrijska piva, sad ne znam koliko je pametno da ih imenujemo, pošto će biti pomenuti u negativnom kontekstu. Heineken. Da, Heineken koji je u stvari uzurpator i uništivač. Grober, apsolutno. Budurina, i Česi su videli da oni polako, ali sigurno ulaze u njihova piva. Pazite, mi kad kažemo češko pivo, obično ljude odmah asocira Plzen, Kozel, Budweiser, To su korporacije koje već duboko potpadaju pod taj uticaj. I čekaj, oni drže do toga, isključili su koliko ima članova ta... Evo ako, sad znači, i onda su Česi rekli u redu, mi ne možemo Heinekenu da pariramo tržištem, to je moćna kompanija, ali ćemo mi zaštititi naše pivo, jer Čehe kao narod pre svega ne možete prevariti kad je pivo u pitanju. To sam se ja uverio više puta, znači čak i najobičniji Čeh koji nije nešto pivski... koji nema neko veliko znanje, kilometražu. Pa i ljudi koji čak i ne piju toliko piva, vidi se da u stvari da je to u njihovim genima. Ja imam prijatelja u Pragu koji uopšte nije konzument piva, ali kad je počeo da mi objašnjava o sortama, o načinu točenja, ja sam vidio da ja kao konzument manje znam od njega, da je to u stvari nešto ali, sa njima što se... Ti tada sada znaš više. Dobro, tada, ali tada sam vidio da u stvari da je to neverovatno i da ja sam imao jednu banalnu sliku o pivu. Ono ranije, jer sam ja voleo vino da pijem i onda sam onako, meni je pivo bilo onako zidarsko piće ili piće koje se koristi posle utakmice kad igramo na male goliće pa nagnemo pivo. Piće za male goliće. Jeste. Međutim, ja dolazim u susret slučajno, pošto volim da putujem, vozim biciklu i tako, svraćam u udrugu čeških pivara. Sasvim slučajno, odlazim tamo slučajno i to tako, došli smo onako umorni, ulazimo u Češku i pijemo neki Budweiser. I u tog trenutku kaže moj prijatelj, pa ljudi kako je ovo pivo, ja mogu da ga doručkujem, Budweiser, tog trenutka proba. I mi odlazimo u grad i tražimo kod češkog pivara, ulazimo kod njega, ne znajući gde smo ušli, u hram piva, kako ga ja sad zovem, da, u koji mi sad idemo. I suveni šnek. Šnek i tražimo Budweiser. Šnek, kod šneka. Tražimo Budweiser. Oni kažu mršu pičku. Tamo nećemo da pijemo gazinu vodu. Pa skoro. Skoro da su tako rekli, nisu baš rekli, Česi su jako kulturni i fini ljudi, nemaju tu taj, ne upotrebljavaju to, ali nam je rekao, momci, ako hoćete pišaću, ajde kaže napoj. Pa. Tu se mi začudimo i onda on ponudio nama meni sa pivom. Mi smo popili i stvarno ja koji sam, eto da kažem, polu laik bio tog momenta, ali ipak čovek koji uživa u hrani, u piću, u vinu, ipak neko ko ipak ima malo tog u sebi, u kome je ostalo nečeg malo ljudskog. Osetio sam neverovatan ukus. I to je bila ljubav na prvi pogled.
konobar koji je tog trenutka bio neljubazan, video je da bili smo mu simpatični, seo je i onda je započela tog momenta 2010. godine u maju počinje duga, priča... Duga romantična veza između tebe i piva. Između mene i čeških proizvođača piva. Pivo i meni. Naravno, to je posle bio, je to je reka bez povratka. Ja tu krećem da istraživam, krećem, tonem sve više, evo, otvoram pivske karte. Osa, ja sam teo, iskvariš se me prijatelji, ja sam lepo teo da budem u Beču. Šta je interesantno, čekaj, samo ću sam reći, ja sada? Mi izlazimo iz Beča, ovo je južni autoput, morat ćemo malo, pošto ste vi momci bili pozicionirani malo drugačije, sada moramo sistemom preko Preče naokolo bliže, ali ovo je južni autoput, a kad budemo ono uhvatili pravac za Češku, Milane, uključit ćemo se ponovo, jer to je već jedan lep poseban predeo. Samo mi reci, koliko članova ima njihova pivarska udruga i što ne daje ostalima da uđe? Evo ovako, prekinuli smo to na moment, tu priču, što će reći, tu se mi upoznajemo, krećemo, istražujemo i dolazimo do suštine šta je princip čeških udrugara piva. Znači, moraju da se poštuju, mora isključivo ječam da se uzima sa plantaža, češki domaći ječam koji se gaji. A češki domaći način? Da, naravno, hmelj ide isključivo, plzenski hmelj se uzima. Svaki od čeških proizvođača piva mora da ima, pored vode, mora da ima svoj arteški bunar, da bi procenat te kvalitetne vode bio u pivu koliko je tu potrebno. Znači mora da ima i svoj arteški bunar iz koga vadi vodu. Hmelj plzenski, bunar arteški, ječam strogo kontrolisani i onda ovako, udrugar češki dobije zadatak da 2 godine proizvodi pivo po standardima da bi uopšte mogao da priđe češkoj udruzi piva. A koliko sva ima? Piva su, ima ih oko 200. Sva piva su nepasterizovana, nikakve znači hemije u njima nema, što znači da možemo konzumirati mnogo veliku količinu, zato što nam naravno u pivu problem pravi hemija, a ne pivo kao pivo, kažu napio sam se od piva. Ne, prijatelju, napio si se od hemije u pivu koja je loša. Dve kratke napomene. Prvo idemo se naklopamo one fenomenalne kolenice. Dobro. Fenomenalne kolenice. Koje je u mojoj ponudi, turističkoj, da. A drugo, naš drugar Darko organizuje sa svojim... Mi danas idemo ovo privatno njegovim automobilom. Inače, on organizuje kombijem, ture iz Beča, sat vremena je do tamo. Da. Jel' tako? I šta ti je uračunato sve, ono, brate, pa, u celu? Pa, u 45 eura, ja uračunato je sledeće. Poseta fabrici piva, mislim fabrici češkom, direktno ulazimo u proizvodnju i tu probamo 3 piva koja nam on tog momenta ponudi. To je prva stvar. Odlazimo u nacionalni park Bitov, to je nacionalni park iznad Znojma, prelep kamp, kanjon reke Dije, mogućnost kupanja, pecanja, kampovanja. Sjajno, tu sjajno. Pijemo i pijemo 3 piva, znači jednoj prelepoj pivari koja se nalazi na obronku tog kanjona u jednoj predivnoj šumi, u jednom predivnom ambijentu. Pijemo 3 piva. Vraćamo se, obezbeđena je kolenica i piće. Kolenica i set pića. Set malog piva, 4 piva koje nam nudi Maksimilijan. I na kraju još u najboljoj pivnici na svetu, Šreku, nudim još jedno pivo po izboru. Znači, u suštini čovek može da popije 7-8 piva, da pojede kolenicu i da mu bude plaćen put, sve to u 45 eura. Pa sjajno, evo, ne znam da li još imam preporuku, ja ću da se izjasnim nakon toga. Namerno neću da izađem iz kola, da ne pomislite da nešto mulja. Mesto Hate, čim se pređe nemačko-česka granica, svaka kuća je bordel i mi idemo da pijemo pivo, mi smo u toj liniji biznisa. Da, ovde vidite ima jedan od bordela, fino zaštićenih, pogledajte, pozadi je parking, to je ukoliko recimo prolazite pa da vas neki komšija ne bi snimio i na to su vodilo se o tome računa. Da parkirate kola pozadi, da ne bude parking ispred. To. Sjajno. Zgodno.
slobodno se podesilo da ova pivara gde smo pošli u ovom kanjonu reke Dije, ovde ljudi idu na plažu, kupuju se, zrezuju se, jeftino je pivo. Ja ću verovatno ovde na more, malo da otopli. Ne zovu ovo džabe Češki Jadran, tako se bukvalno i zove. Ovo je Češki Jadran, nalazimo se na jednom od poslova u Znači, ovo je dvorac iz 9. veka, urlam kao majmun jer duva veter, ne znam kako će se to čuti. A ovo je raj u koji je eto, privilegija retkih ljudi koji su osetili i znaju šta je lepota življenja i uživanja. Pogledajte ove ljude koji imaju ovde svoje... Jebote, Češki Jadran! Moj djekuje. Ajmo sada da pijemo to jebeno pivo 6 sati popodne, da doručkujemo nešto. Ovo je jedan od članova Češke udruge, Roman Pesar. Tesar. Tesar. I mi sad idemo da vidimo kako on to proizvodi. To je licencirano pivo u toj udruzi. Ajde da pijemo to pivo. I čovek koji je već osvojio priznanje i nagrade. Sad ćemo mi da mu se potpišemo na priznanje i nagrade. Ostanite uz mene. Znači, tankovano, točeno pivo je razlika. Tankovano i točeno pivo je razlika, to Česi znaju i jako umeju da cene te dve varijante. Tankovano je pivo kad se direktno iz proizvodnje, što će reći... U ovaj veliki tank, a točeno ide kroz buriće? Ipak ide kroz posredništvo gde već dobija količinu sode u sebi. Zato da kažu, posebno restorani imaju svoju notu gde kažu mi točimo ovde, mi imamo ovde tankovano pivo. I to pivo ima... Ovde ne, vi smo ovde u samoj proizvodnji. I on ima bolju penu. Ne, pogledajte, sve je bolje, pogledajte, ovo je odlika svežeg piva. Šta je ovo veliko čudo? Sve su to separatori koji od procesa proizvodnje, znači u jednom kisne ječam, u jednom klija, u jednom se suši, u jednom se pretrače, u jednom se hladi. Reći ću jednu najjednostavniju, najprostiju lekciju za one ljude koji prosto nemaju neka elementarna znanja o pivu. Ja kažem čast onima ljudima koji znaju i koji poznaju proces proizvodnje više i bolje od mene, ali prosto za naše gledalce da objasnimo eto i da damo elementarna znanja o pivu, kako se piva klasifikuju i dele. Evo, ovde imamo tri ječma koje se razlikuju po, vidite, po boji. Šta to govori? To je ječam, to je u stvari onaj prva klasifikacija piva, a to je po količini suve materije. Šta to znači? Ječam se potapa u vodu. Kad ječam krene da klija, da kvasi, kao što se kaže, da kisne, ječam se tada suši i odvodi se u komoru na sušenje i pečenje. Kada se ječam ispeče do ovog stadijuma, mi dobijamo klasično pivo, uglavnom je to 12-ica. Šta znači 12-ica? 12% suve materije, odnosno na suva materija zavisi od stepena pečenja. A to zavisi sa količinom alkohola? Ne, količina alkohola ne zavisi, da ne bunimo, kažemo 12, ne, nije to 12. To je 12% suve materije, to određuje u stvari slast piva. Što je veći procent suve materije? To je pivo slađe i naravno, ali za piva koje imaju veći procent suve materije, obično se stavlja tada, pravi se od njega pivo visokog vrenja, ali ja sada ne idemo dalje. Znači uz ovaj ječam, kada se ječam klasično ispeče, dobijate lager pivo 12-icu, ono što mi konzumiramo uglavnom najviše. To su piva od 10,5 do 12 i ona su te klasične boje na koju smo navikli. Znači, pivo se pravi od ječma, ječam klija, suši se, kurac, palac i mi dobijemo, zavisno od stepena proklijelosti i stepena prženja. Ovo je za svetlo pivo, to je 12-ica, ovo je za malo crvenkasto pivo 13-ica i ovo kad zagori malo ječa, što ja lično volim, kad imam ukus na kafu, mi dobijemo ovakav jedan ukus. Inače je ovo crveno. Odlično, slažeš to, Milane? Da, i... Dok sam trezan je biti. Inače pijemo ovo sa procentom 12% suve materije. Dobro, ne znam što vam kažem. To je osvežavajuća letnja varijanta.
ne znam sad da vam kažem, ja, sam sad, ja ne pijem, ja se školujem. E da, onda prelazimo na kamelj. Postoji pivo niskog i visokog vrenja. Tako je. I u svako to pivo se stavlja hmelj. Što znači nisko vrenje? Temperatura ispod koliko? Pa temperatura do recimo 10 stepeni. To je niskog vrenja, ide neki od ovih, nisam zapamtio koji. Samo da nije rubin, rubin je najviše vrenje. To je ovo ovdje. Znači ovo se tura u pivo niskog vrenja. Što znači vrenje? Kada ono, radi se prirodni hemijski proces, ovo je srednjeg vrenja i ovo što je najaromatičnije, što mi je žena na pivo, je ovo i visoko vrenje. Na planinca sločio se sije, a mi sad idemo da jedemo, ove, nisu pihtije, nego kolenice. Kao zaštitni znak svakog pivara. Zaboravio sam vas. Malo duva vetar! Ali smo okej. Gde idemo mi? Idemo kod Maksimilijana na kolenice. Na kolenima sam. A u kom smo gradu? Znojmo. Znojmo? Okej, okay. Okay, mi se znojmo. U kom smo gradu? Mi se nalazimo kod Maksimilijana, ovo je koleno od životinje, koje krcka, vruđe, a ne možeš ostaviti da jedem. Ovo je ren, za malo se zajebe, mislim da je kupo salata. Ljudi, paprike... Jel ti prija za sebe? Delam kao neko kom ne prije, Mario. Ne delaš. Znači, ljudi, kolenice... Oh, kako je dobro. Ja to ono kad kažu, ne, nigdje se ne jede kao u Srbiji. Vidio si miš. Ej, Durani, šta je ovo bilo, Maksimilijan, idemo sada? Sad idemo u hram. Sad idemo u hram piva. Šnek. Idemo u jednog od najistaknutnijih predstavnika pivne alijanse da probamo 11 vrsta piva od svakog proizvođača koje bude na repertoaru. Ahoj, da se pozdravimo. Samo da vam kažem nešto, evo ga, ovaj, kako zove, Šnek? Šnek. Znači Šnek. Šnek. Sada. Kada otvorimo vrata, nema nazad. Sticam okolnosti, to je onaj ukus crnog piva koji ja volim, s ukusom kafe i jebekev. Evo, priznajem, najbolje pivo koje sam pio u životu. Da li je tako? Da li je ovo zvanično daješ izjavu da je ovo najbolje pivo crnog piva? Kao Pavlaka je, ono, stvarno je dobro. Pa ja ne znam puno o pivu, ja pričali mi ljudi. Ali evo, jedno je pričanje. Šta treba ja da podnesem zahtjev za državljanstvo ovdje? Pa ne. Jebi ga, jeo sam pivski sir, sad sam popio, možda mi uvali miševe s ukusom piva i krokodile, ovo je šampanjac od piva sa ukusom višnje. Ja kad se otreznim pogledat ću šta su me zajebavali, ali evo ga kako izgleda, šampanjac na ruž. Ma, mogu da vas puno prijatelj da jebanje mame. Thank you.
vidjet ćete me sigurno. Račun je bio uz mojmo, znojno i kako se već zove, 14 piva i pivski sir, 14 eura, evo ga fiskalni račun Europske unije, evo ga pečat, evo ga sračunato na finičarskom i na hermejskom, tu je potpis ministarstva, nema laži, nema prevare. Konobarica, blago neljubazna, sa tetovažom do uveta, 100% me ništa nije zajebala, nemam sumnje, ali vredi tura, ono, vrlo prihvatljiva cena i savršena usluga, saznali smo sve što treba znamo u pivu, možda se kurčimo sad, ono, visoko vrenje, nisko vreme, ječan, hmelj, hemikalija, drugo vrenje, prva petoletka, sve znam, možda me prepitate, šta je bilo? Aj živjeli. Aj živjeli. Uvati mi se za pivo, ja mislim ono, hoće mazan, samo deo pohvala. Zapratite kao Strongman, pritisnite zvonce da mi izađe notifikacije kada izađe epizoda. I to se, što bi rekli Česi, nazgledano krasni panji. Nešto na češkom bih sad mogao da dodam, ali to je to. Nazgledano krasni panji.